dana. Sedeo sam kod kuće, uživao u lepom sunčanom danu. Kad odjednom telefon zazvoni i policija javlja za jednu nesreću. U toj nesreći bio je moj drug koji je imao da isplati veliki dug. Taj dug bio je iz eura koji je morao da isplati nekom kriminalcu. Kriminalac nije mogao da ga čeka, ostalo je momke da ga sačekaju, da mu uzmu na silu te pare i da mu jave da ga ubijaju sljedećeg dana. On je do tada bio u bolnici, ležao je bespomoćan u krevetu. Lekari su se borili za njega celu noć, a ja sam molio Boga da mu dođe u pomoć. Nikad nemoj da se kačiš sa lošim momcima, nikad nemoj da budu pred tvojim očima. Nemoj nikad da im veruješ na reč, zato što će doći i ubiti te. Uvek budi na strani dobra, nemoj da si priča tvoj drug Kobra, jer Kobra je tvoj najbolji drug i on će da isplati svaki tvoj dug. Sljedećeg dana dolaze kriminalci, kažu mu da ga imaju u šaci, da mora da im isplati te pare, inače će mu oni doći glave. U jednom trenutku stiže Kobra koji je čuo da se nešto mota, jer to su se motale neke pare koje su svakome mogle doći glave. Kriminalci su došli tada kod Kobre, umjesto duga tražili malo jake droge, zato što im je droga sada palila, da ne bi došlo do nekog nesporazuma. Na kraju ova priča ima srećan kraj, zato što je Kobra postupio kao zmaj. Dao je kriminalcima tu drogu i oni su morali sada da odu. Nikad nemoj da se kačiš sa lošim momcima, nikad nemoj da budu pred tvojim očima. Nemoj nikad da im veruješ na reč, zato što će doći i ubiti te. Uvek budi na strani dobra, nemoj da ti priča tvoj drug Kobra, jer Kobra je tvoj najbolji drug i on će da isplati svaki tvoj dug.